U podnožju planinskog vrha golemi stol na padinama netaknute prirode rastu i za berbu dozrevaju crne ribizle. Ova godina biće po svemu sudeći beričetna. Ribizli odgovaraju klimatski i zemljišni uslovi u ataru sela Dučevci u Babušničkoj opštini. Pored crnih ribizla, gazdinstvo Ristići uzgaja aroniju i borovnicu. Bračni par Ristić pleni optimizmom i ljubavlju prema svom rodnom kraju i poslu koji im donosi značajne dopunske prihode. Odlučili smo se za gajanje crne ribizle iz nekoliko razloga, a jedan osnovni razlog je što može da se odlaže berba i po nekoliko dana, čak i do mjesec dana, što nama odgovara da bi spojili svoje osnovne poslove i ove dopunske poslove. Ova voćna vrsta je nezahtevna za gajanje, ne zahteva špalire, ne zahteva toliko prskanja, hemikalije, što sam ja podržavam da što manje hemijskih sredstava upotrebim u svojoj parceli da bi što zdraviji plod dobio. Ako ne budem prodao plodove, prodaću proizvode koji su zdravi i mogu da se konzumiraju neograničenim količinama. Zašto baš crna ribizla ima više vrsta ribizla? Crna ribizla se više koristi za preradu, a bela i crvena ribizla su konzumne sorte. Tako da ova crna je zgodna za preradu i za pravljenje mnoštvo proizvoda. Rakije, vina, slatka, sokove, marmelada, što je možda i moja supruga više upoznata s tim šta sve može. Pa može evo da doda šta sve još može. Rakiju smo omirisali, odlično je. Mislim da je jedinstvena radija, može svako ko nije probao, može da dođe da proba. Na parceli podnostolskog kamena na 700 metara nadmorske visine nema štetočina. Važno je samo obaviti najnužniju agrotehniku. Ja sam sveo na 4 đubrenja, 4 prskanja i 4 okopavanja prvih 3 godina. E, posle 3. godine već možemo da izbacimo okopavanje, može da bude košenje između redova, a 2 zimska prskanja su po meni obavezna, nisu uopšte štetna bakarnim preparatima, a 3 prskanja su u toku vegetacije, tako da i to nije puno, s obzirom da sve ostale voćne vrste zahtevaju mnogo više. Berba samo što nije počela. Za Ristiće i njihove prijatelje to je poseban užitak. Ribizla se bere kao na pikniku. Da. Ja možemo da dođemo na berbu? Da, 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 apsolutno. Svako je pozvan. Veoma je zanimljiv i poseban način berbe i od kojeg se mnogi plaše. A samo neki izvole neka dođu da vide koliko je to uživanje berba. Nije to berba maline, nije to berba kupine. To je nešto mnogo, mnogo lepše. U čemu je ta lepota? Lepota je u sedenju. Bere se sedeći ispod suncobrana pokretnog u hladovini sa muzikom ili po želji sa cvrkutom ptica. Da. I pije se kupinovo vino da. Na Slavku. Da. I tako da. Sunce jednostavno ne može da vam smeta, ova visina i priroda može samo da vam prija u toku berbe. Evo, pozivamo naše gledalce da dođu kod vas i da učestvuju. Da vide da nije uopšte teška berba. Na istoj parceli posađena je zanimljiva voćka. Šta je ovo? To je josta. Josta. To je ukrštena crna ribizla i ogrozd. Izuzetno interesantna biljka. Mi smo posadili to na početku da bi probali da vidimo da li će to da uspe tu kod nas. Međutim, i ona je baš se pokazala onako izuzetno dobra i izuzetno kvalitetna. Dobra je za džemove, sokove. Eto, od nje nismo probali, znači, ništa osim sokova i džemova. Mada sok je izuzetan. Meni se više dopada sok. U neposrednoj blizini nalaze se i zasadi aronije i borovnice. Vi imate iskustva sa ribizlom, ali pa ste to rešili da primenite na aroniju, ali aronija je mnogo lakši posao. Da, aronija ne zahteva apsolutno nikakvo prskanje, nikakvo prihrane, sve to ide organski 100%. Tako da to preporučujem za zdravlje i jeste nemamo velike količine, ali za svoje potrebe, a i za potrebe svojih sugrađana sasvim dovoljno, jer obilno rodi, nalazi se na dobroj nadmorskoj visini, navodnjavamo je vrlo obilno i tako bude i sočna i izdašna
za sobom. Njoj samo navodnjavanje mnogo znači. Da, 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 samo navodnjavanje i ona pruži maksimum svoj samo navodnjavanjem, bez ikakve. I borovnica, da li će da bude uspešna u ovom kraju, jeste nadmorska visina je dobra po meni, 700 metara, ali kiselost zemlje nije zadovoljavajuća, pa se mi trudimo da je ukiselimo substratima, raznim đubrivima, ali ipak mnogo je lakše gajiti aroniju, a i ribizlu. Ristići se ponose svojom paletom proizvoda od crne ribizle. Ova za zdravlje izuzetno blagotvorna voćka nalazi se u rakijskim flašama, teglama marmelade, likerima i drugim proizvodima domaće radinosti. Još samo da zaživi zakon o kućnoj prodaji, Birgita u svom frizerskom salonu ima malu, ali vrednu galeriju slika.